Par pitanja sa Instagrama koja su stigla, protrčat ćemo. Slavice, kad će duet s Kijom? Kada bude se našla odgovarajuća pesma. Drugo, dobro, Milane. Izvoli. Kad će duet sa Slavicom? Je li istina da te plaćaju fanovi Anabele? Da. Koliko i kako? Gde se nalazite, gde uzimaš pare? Uzimam pre sezone od svakog učesnika i... I... Da. Da. Sam reci, pošto si se sad naravno... Pa to je svake godine isto tako. Da. Isto te pisanje, ali ja sam neprijedno. Dobre, su se navikli takmičari na tebe kao sad voditi, jer znaš, bio problem, jesi bio deo toga, sad to sve već funkcioniše kako treba. Jesu, da. I mislim da sam lagao kada sam govorio u prethodne sezoni da imam autoritet. Mislim da ga tek ove sezone imam. Prošle godine to je bilo čupo. Dobro, jeste. Mislim da, da, da. Jacksone. Izvolite. Šta je sa pesom Andrijana? Sa pesmom, molim? Andrijana. Pomešao si ga s Bađijem. Jevo te, mislim, stvarno ta pesma... Tvoje pitanje na Instagramu stiglo. Ja, to nije moje pitanje. Svaka čast tom liku, ono, ta pesma je ona bila stvarno kao na mom storiju kad sam tek izašao iz zadruge. Aha. I šta nešto? Andrijana, na... Kako je bilo? Vidiš, čovjek zapamlja. Ima ta pesma. Ne, ne, ljudi, šta zapamlja? Imaš. Gde je Andrijana? Pa kak je to, gde je Andrijana? Pa znam da ima ta pesma, ali nema Andrijana, na. Na. A sad sam zamerio za jedno drugo ime što kao ima na, a sam raskinuo i s tom devojkom, pa sam onda zamerio za treće ime na, ima više imena na. On ima, onda peva pesme. Dobro je, slušajte prešto da ti pričam. I onda ima više pesama, i on možda menjaš imena, tako na. I evo sad sam, nema više ni jedna ta na, sad je totalno drugo ime. Kako se trenutno devojka, na koje se završava slovo ime tvoje trenutne devojke? U tom ne bi smelo, ne, neću to reći. U, brate, sad pa nije na X, brate. Ma ne mogu, brate, s paranoisom sam bežit. Sad treba da mi nametnu nekog. Ovo mi već zapretio, ali ne mogu. Tako da verovatno zbog toga ne sme da kaže. Ca? Da. Ja nisam to ja rekao. U, šta bi dao, brate? Ogin to je rekao. Šta bi dao, ali... To je rekao mi. Zakasnio sam. Mislim, u oba smisla sam zakasnio. U stvari, za jedno nisam. Ca? Ko mi ste rekao ca? Da, obe dolaze, obzir, mislim, daj Bože, ono, ali kao nemoj se toga. Majko, Milo, šalim se, bre, ja sam zagledao. Imao više tih završetaka. Aleksandra, imaš li neke komplekse? Kako su divna pitanja, ljudi, sister, to je prelap. Da li imam neke komplekse? Ovo smo još probrali normalnije, inače pitaju takve... Nemam, veruj mi da nemam, nemam... Ti si bre carica. Ne, hvala ti. Ja mi volodi vam kompleks, hotela neki, naprijed. Nemam kompleksu. Jednostavno, ljudi misle, ja, Aleksandra ima kompleks od mala, ja imam 160, sam visoka. Ti si paketić. Ja ne znam muškarci koji se loži na visoke žene. Ne, ljudi misle da je to moj neki kompleks, ali ja zaista nemam nikakav kompleks i ja sam devojka, me slušaš mi? Ovo je priča glupost, slušam ti, izvini, molim te. O, Bože. Ne pusti sad i temi. Ovo, ja ću sad da napustim emisiju. Šalim se. Izvolite. Izvolite. Izvolite svi koji su svi svoji želji. Izvolite u salonu. Da, šalim. 160 si visoka. Tako, ali... I zato možda živiš samo do trećeg sprata, realno. Pa... Jer ne možeš četiri da pritisneš. Kako si bezobrazno, znači, strašno. Ovo je napad na žene večeras. Ovo je napad, ta napad na žene večeras, tortura. Ruža je, ali vidi da kažem. Evo ja Slavicu vodim na večeru, izvinjenja. Ne, ne, evo javno mi se izvini. Jesam, izvinjam se javno. E. Ja sam rekao javno. Sad se poljubite. Nema šta se mi ljubimo, čekaj. Ne mogu ja da završi svoje. Čekaj da Aleksandra završi elaborat. Na 160 smo stali. Na, da, nemam ja kompleks nikak. Kompleks. Ja sam jedna skromna devojka koja živi normalan život kao i svi ljudi. Jednostavno, živim svoj život, gledam u svoje dvorište. Imaš dvorište? Ti nisu stanu? Ne. Gledam ka dvorištu. Metaforički gleda svoje dvorište. Tako je. Ne zanima me... Ne zanima te ko je prvi na treningu, ko je drugi. Ne zanima me, jednostavno ne. Meni je merilo moja publika kad dođe na moj nastup i peva moje pesme i peva sve pesme sa mnom. Tako da nema potrebe imati. Ja sam ostvarena i srećna žena, tako da nemam kompleks nikakav. Vlado, šta misliš o Nataši Bekvalac? Car. Car? Jedna reč, car. Početak i kraj. Ok, idemo dalje. Slavice. Imaš dva pitanja, bira jedno koje hoćeš. Šta ti je doneo razvod ili koga ne podnosiš sa estrade? Izaberi jedno, tada možeš još. Milana Milošića, možeš odmah da kažeš. Da, kako misliš šta mi doneo razvod? To je pitanje. Razvod ti dovede jednu prekretnicu u životu da jednostavno
iz jednog ušuškanog dolaziš na to da, eto i ti si se razveo, imaš brak iza sebe, sad si srećnom, ali gde jednostavno navikavaš sebe na neki novi život. Donao mi to da sam ojačala. U svakom smislu te reči. Dobro, hvala ti. Koga ne podnosiš sa estrade? Pa Milana. Ok, potpuno normalno. Normalno. Da. Milane. Molim te, pitajte mene. Pazi, imam... 80 pitanja. Ne, ne, da. Daću ti dva pa izaberi, kao sve što dao. Zašto ne otkriješ ko ti je ljubav i da li si dobio ponudu koja se ne odbija? To su dva pitanja koje ste ga zavljali. Ovo drugo. Dobio sam i nisam je odbio. Na što to odnosi? Da, i sad sam baš super srećan. A na što to odnosi? To se odnosi na moj posao. Na posao? Tako je. Okay. Mnogo volim svoj posao. To prvo pitanje, odgovorit ću ti na to slobodno. Evo, bilo je. Zašto ne otkriješ ko ti je ljubav? Pa ja nemam trenutno ljubav, tako da... Stvarno? Da. Taman rešim da otkrijem i raziđem se. Da. Nisam konstantan u vezama. Ti si tužan sad? Ne, nisam. Zbog Slavice sam. Ne, ali sad ste se izmirili. Okay. Pa ovo je privremeno. Pokazuje mi nešto prsta ovako. To meni. Okay. Jacksone, kad ćeš da se ženiš? U septembru. U četvrtak. U septembru. I šta misliš o Maji i Janjušu? To su dva pitanja za te. Nisi rekao. To su pitanja za te. Brate, nisam ispratio. Vidio sam da tu ima dosta foliranja. Sa obe strane sad, ja ne znam ko je to. Sve reality te igre, to sam stvarno prevazišao davno. Dobro, okay. Mislim, znam da će mi iznabadaš posle emisije, molim te, nemoj da mi iznabadaš. Ne mogu ti iznabadaš. Ali, brate, stvarno gotivno pitanje imaš za Aleksandru Mladenović. Pa dobro. Pa nisam ja ova pitanja pisao. Dobro, kogod da je pisao... Ovo su gledaoci, vaši poštovaoci. Mislim, nisam lep ko ona, ali poštovam. Hvala ti puno, ovo je ne znam po koje put da mi... Nisam ti u životu rekao. Devojka je skoro zauzeta. Skoro, za malo možda. Šta je skoro, da? Možda je zauzeta. A ne, ne, mu ništa, ja sam zauzet. Čekaj, stari, koje su ovo, izvini, omalovažavanja? Stari, znađete, kao prvo, što ti ne kažeš javno ono što si meni šapnula malo prvo meni? Nebitno, slušaj, i o spotu i tako da. Brate, da si karizmatičan, lepo ti ispare. Ja, molim te, pređi na njega. Ne, nego, što kao... Kome si to rekao? Što se ne pita uopšte da li sam ja zauzet? Kao nije bitno, kao ovaj nosati majmun dalje zauzet, kao on se ne pita ništa, bitno je Aleksandra Mladenović, kao... Da li je ona zauzeta? A što ti imaš mene, da li si ti zauzeta? Ona je riba. Čekaj, pitaće me. Ovo se svi slađaju danas. Što ti je krivo? Čekaj, da pitaće. Da li si zauzeta? Jesam, eto. To ja moram sad budem bačen kao Aleksandar Mladenović. Pritom uopšte nije zauzeta. Kako je zauzeta? Što si ljubomoran Aleksandar Mladenović? Šta imaš ti sa Aleksandar Mladenović? Možda neki problem? Nemam. Meni je rekao, svaki dan je pisao, molim te upoznaj me s Mladenović, onaj paket. Pa ja znam, to si mi rekao, ali sad je zauzet. Evo i sve vreme mi izjavlja ovde ljubav i sad kao nešto mu je krivo. Da li sam zauzet ili oduzeta, ja sam žena slobodna. Kaže, moguće sam toliko ružan da me ni na rođan nije zvala rekom. Vi se ne znate. Ružan je tebe ću jer sad vezano tri. Moj najbolji drugar je zaljubljen na tebi, on će te vjerovatno oženiti. Čolak. Okej, čekaj. Aleksandra. Svi imaju pravo da se zaljubi. Aleksandra, dva pitanja za tebe bire. Najviše para koje si dobila za nastup i savršen muškarac je za tebe ko? Savršen muškarac je za mene moj muškarac, ono koga ja izaberem. Ne postoji savršenstvo, ali jednostavno ja ih tako idealizujem i... Koji svaka žena. Koji svaka žena. I da i Bog vidi. Pa, mislim, pogreši čovek što bi rekli kod nas ovaj. Da. Ali... Nisi ti ugružena vrsta. Koji li pređi na drugo pitanje? Ali dobro, šta da se radi. Ali, naravno, svaka žena idealizuje svog muškarca i misli da je najbolji, da je savršen, a savršen ne postoji. Svi mi dođu na isto i eto. A dalje... Najviše para za nastup? Najviše para za nastup, dovoljno. Dovoljno, baš dovoljno. Pa ne sumnjam da je dovoljno, stvarno, verovatno je dovoljno. Okej, da imaš taksi kući posle nastupa. Pa vidi, ne bih sada da pričam ovdje. Ne, ne, vidi, ja vam postavljam pitanje, ovo su pitanja sa Instagrama. Da, veliki pozdrav za tvoje... To njega ne zanima, mislim. Izvidite, mojih 250.000 pratilaca na oficijalnom profilu i mojih 70.000, to je 140.000 pratilaca, da su mi stopala. Ali, ne mogu da se setim tačne cifre, dovoljno. Sad, lep život. Skroman. Ružo, idemo. Duet s Bakom Prasetom. Pa, ako se nađe neka dobra pesma, što da ne. Da li bi bila sa Andrijom Jo? Ne, Andrija, ja se znamo od početka YouTube scene, tako da od kako smo i on i ja počeli da snimamo, tako da mnogo smo dobri drugari, ali ne. Da li je vređaju komentari na YouTube-u?
Pa ja sam više oguglala na sve to. Nekako na početku me jesu. Ne mogu da ti kažem da mi je baš lepo kad pročitam raznorazne gluposti, ali već sam se navikla na 90% komentara, tako da... Najzgodniji youtuber. To je za mene isto pitanje. Ne, ne, meni. Najzgodniji youtuber. Uvijek ovdje što radi. Pa, ajde, reći ću... Mogu dva da kažem? Oba su mi dobri drugari. Dušan Petrović, Andrija Jo. Dušan Petrović, Andrija Jo? Da. Okej, dobro. Vlado? Najzgodniji youtuber. Čekaj, mislim še. Omiljeni bend, da nije Magla bend. Amadeus. Jesi dobro? Da. A, dobro, što ti... Ne, razmišljam. Preko Grušić. Omiljeni bend, da nije Magla. U, kako to... A da ima bend u imenu. To nije sa Facebooka, to neko tu ovdje... Najbolji band je OK band. Oni nisu uobraženi... OK band, bravo, evo. Oni su OK, brate, i oni su, brate. I dobro, s kojom našom poznatom ličnošću bi mogao sebe da zamisliš u vezi da si single? Pa ne, ja mogu, pa ja imam malo dete. Da si single, pre deteta, pre supruge. Prije se razmišljao tu temu. Kad si počinjao i želao da budeš popularan. Ja sam odabrao ženu svog života i ne postoji. Ja sam ženu svog života odabrao. To je pravi muškarac, ljudi moji, kada on jadno kaže da odabrao. Tako, hvala, to je pravi muškarac. Ja tačem i patika. Ja svaki godine kažem to, ali... Bravo, bravo, stvaro vrhuski. Imate pozdrav od Kije, pozdravlja vas Kija. E, pozdrav i Kije, gledajte, da. Kija mi nije šerovalo spot uopšte, a svaki story pogleda. Zato što je ljubavorna. Kija šerovalo. Možete da se vi bavite sa tim ko vama gleda story? Ne, ne bavim se, brate, Slavice. Jer moguće da vi to mislimo te vremena. Normalno, gleda mi neko mi, ne gledaš, ja ću te otpratiti. Tebra, svaki moj smarački story od repost, zašto bih gledao nečiji story, svaki? Znači, nije ono, ti kad ovako... Preskočiš storije, to preskoči, to nema view. Samo se kažem, što je sad jako, nema veze priča. Zamislim prije neku gospođu koja gleda ovu emisiju preko 70 godina. Nema pojma šta mi priča. Nijem problem. Kija mi nije šerovo pesmi, svaki story. Pa još, ovo mi šerovo mi story, baci dislike, stavila mi blog. Moramo na zavu. Ja njoj svakako. Pričam malo o followerima da me unfollowuješ. A ovde sujete... Vidi, ja ovde ne pripadam. Ja ne pripadam. Ovoliko sujete na jednom mestu, stvarno. Stvarno šokiran sam. Ide Šero, da vitajte od ovo. Evo, da vidim samo šta mi je napisala Kija. Reci. Ne svađajte se, Šerovaću. Bravo. Neka hvala sad. Već sam ja... Ne, dobro, što si prozvao, ja bih te Šerovao. Već me Magla band prestigo. Dobro, okej.